Asmin Durčić otkupio Janjušev dug. Vratit će duplo i naučiti ga kodeksima, nakon što je Marko upao u kockarski delirium. Nije tajna da Marko Janjušević, Janjuš, voli da kocka i da je dosta toga u svom životu prokockao. Međutim, retki su trenuci kada se može videti kako izgleda kada padne u kockarski delirium. Jedan od takvih klipova postao je viralan na društvenim mrežama, a dogodio se upravo pred kamerama popularnog rijalitija na televiziji Pink. Naime, Janjuš je sedeo u dvorištu ispred Bele kuće i preslišavao se kakve je brojeve odigrao na ruletu i sve izgubio, proklinjući sebe što se kocka. A onda se u agoniji setio majke i njenih reči da se mane poroka koji samo sekiraciju mogu da mu donesu. Taman malo popijem da mi bude lepo. Imam i da popijem, imam i da pojedem, sve imam, pričao je Janjuš duboko uzdišući, a onda nastavio da nabraja i zapomaže. Do 15 imam, od 18 do 15 imam, 18 imam, 28, 29, 7 imam, 12 imam, 35, 26, 32, 0. I kako? Kako da budem normalan? Kako? Majka mi sve govorila, nemoj sine kockati. Iz dobre namere mi govorila, nemoj se sine nervirati. Da ne igraš to govno mi govorila. Bivši košarkaš ponavljao je kao pesmicu ove reči o majci, dok je bio vidno van sebe zbog toga što nije imao sreće i po ko zna koji put prokockao sve pare. Video u čijem opisu stoji, kada se kasno setiš šta ti je majka govorila, postao je hit na internetu, a ova situacija, iako se radi o ozbiljnom poroku, kada je Janjuš u pitanju, veoma je komična. I pored toga što je on sklon poročnom ponašanju, on zbog svog šarma i duhovitosti ima brojne fanove. Iz istog razloga je omiljen i među cimerima u Beloj kući. Međutim, učesnica elite Maja Marinković danas je napustila reality, što je ranije najavio njen otac, Taki Marinković, a kako se spekuliše, ona je završila u bolnici. Međutim, jedan profil na Instagramu koji se bavi praćenjem događaja u realityu elita objavio je dva Majina storija, koja je, navodno, ona u međuvremenu obrisala. Ipak, sudeći po fotografiji profila, ove prepiske su objavljene pre više godina, kada je Maja drugačije izgledala. Radi se o starim prepiskama sa Markom Janjuševićem Janjušom, koji je moli da mu ostavi novac. Ostavi mi u sobu koliko možeš kada kreneš. Imam da rešim i da završim neke stvari, pa se dogovaram usput šta za večeras. Ali ako ćeš mi prebacivati, nemoj, napisao je on tada. Ostavit ću ti, koliko ti treba, pitala je Marinkovićeva. Koliko možeš ti, Majo, da imam tih par nedelja, dok se nešto ne desi? Razumeš, odgovorio je Janjuš. Okej, da imaš ovako da funkcionišeš, jeli? Upitala je Maja tada. Potom je osvanula još jedna prepiska u kojoj Maja opisuje Janjušu da mu je ostavila novac. Ostavila sam ti pare ispod duksa ovde. Poslala sam ti sliku. Neće nešto da se učita. Evo ga, ispod ovog crvenog. Sela sam da popijem piće i čekam, poručila je ona tada. Iako su naveli da je Maja objavila prepiske kada je napustila elitu, po svemu sudeći, radi se o njenoj staroj objavi, koju je neko ponovo okačio. Međutim, prema najnovijim saznanjima, Asmin Durčić je naveo da mu Janjuš sada duguje 30.000 evra. Asmin, bivši partner takmičarke elite Aneli Ahmić, obratio se javno njenom sadašnjem partneru Marku Janjuševiću Janjušu. Ono što je mnoge šokiralo jeste činjenica da je Asmin aludirao da je otkupio Janjušev dug od izvesne Jelene, te da će sada novac morati da vrati njemu
i to duplo veću sumu. A šta će smrdaš da prijavi? To da je najveća sprdnja Srbije ili to što ga mama rodila da liči na magarca? Ili to da je gospodin obezbedio Enu, ostavio je u dugovima i što napolju iznuđuje novac od devojke? Započeo Jasmin pa nastavio. E, propalico moja od 3 metra, da li znaš da nisi više Jeleni dužan 15.000 evra, nego meni 30.000 evra? Ako si mislio da nećeš devojci vratiti pare, vratit ćeš, vratit ćeš. Nastavio je Durđić pa zaključio. Janjuše smrduše, prvi si dirao u nekog ko nije reality igrač, ali baba će sada da te nauči kodeksima pravog života. Poručio je Anelin bivši putnim storija na društvenoj mreži Instagram. Janjuš je inače danas nahvalio svoju vezu sa Aneli, pa progovorio i o svom bivšem braku. Ja ću pričati o svom odnosu. Otkako sam u vezi, dosta sam promenio stvari u razmišljanju i odnosu sa svojim partnerom. Ranije je bilo samo je majke. Ja smatram da je ovo najidealnija veza koju sam imao do sada. Znam je kada je bila slobodna i od kada je sa mnom. To su dve iste osobe. Ona kaže da se promenila tokom braka. Ovde pričaju ljudi koji imaju probleme u svojim odnosima. Voleo bih da promenim stvari na bolje. Moj partner u mom braku je bio najidealniji. Ja sam bio loš. Ja sam loše radio. Ja sam čovjek koji je sklon porocima i koji, veruj mi, pokušao je da se skloni od nekih stvari, ali meni đavo ne da mira. Meni je životni cilj u životu da se treba samo zajebavati. Ko nama garantuje do kada ćemo živjeti? Ako meni odgovara nešto, onda sam ja srećniji i normalniji za druge. Sedi, sam si najbolji i to je to, rekao je Janjuš. Ljudi ako planiraju da opet uđu u sljedeći reality, samim tim nemaju planove za život. Ja, na primjer, imam planove da živim na selu, a neko ima planove da trune u realityju. To su dve različite stvari, dodao je on.